Veliki pozdrav svima, bratići moji, dobrodošli u novi video na kanalu. Danas se nalazimo ovdje na Belaje i malo ćemo da pecamo grelinge i brown troutove, znači malo ćemo da spinamo. Davno nisam pecao na Belaje, tako da sam se iskreno malo i oželeo. Uglavnom, pre nego što počnemo, obvezno udarite po lajku, idemo do 150 lajkova na ovom videu, ja mislim da vi to možete, tako da odmah lupite like i krećemo polako. Uglavnom, ja ću pecati sa svojim ultralight rigom, ajmo da vidimo šta imamo ovaj tu, znači Ultima Ultralight. Vidite, znači to je brutalan štap, ovaj, bolji ne postoji. Tako da imamo i Jet Series ovu Zeman mašinu od 9 kila, znači druga najbolja po redu. Braid 12.2, možemo da stavimo i nešto drugo, ali eto, znači stavio sam Braid, 5.5 kila, 30 cm lider i Spiker 2.018. Mada kod ovog Spikera nešto nije u redu. Mi smo stavili medium 6 udicu, inače na spajkere kad ga kupite imate medium 8. Ja sam stavio šesticu zato što malo dolaze veće ribe, možete da stavite i large četvorku, ali dolaze nekako je slabiji bajteri, dolaze velike ribe, ali je slabiji bajteri. Tako da ova šestica je nekako najbolji kompromis između bite rate-a i veličine riba, tako da medium šesticu možete da stavite, ultra treble. Ona košta oko 30 silvera, tako da vam ovaj spiker izađe oko 85, 80, skoro 90 silvera vam izađe, ali isplati se. Uglavnom, to je to. Ajmo da vidimo gdje ćemo da pecamo, znači doći ćemo ovdje, na 73.45, to je G6, odmah ovdje iza ove ovaj zastavice. I Retrieval Speed 50, znači vidjeli ste šta smo sve stavili. Imamo ovdje, vidite ovu stenu, znači i tu imamo kao nešto crno, neki kao tamni deo. I tu bacamo, inače ja bacam na max, pošto je ultralight baci dosta daleko, ali vi nećete moći toliko da bacite ako imate samo light, znači bacit ćete, ja mislim, negdje na pola od ove dužine, to jest daljine. I to je to. Uglavnom 50 retrieval speed i samo vučete, znači ništa specijalno, možete ponekad ovako da zastanete, eto čisto da proverite. Uglavnom, mi smo rano počeli, mislim da nećemo ništa uhvatiti još, do nekih 4.30-5 ujutru, ali eto čisto da vam pokažem kako bi trebalo. Evo je, opa, Grayling 300 i dao mi je 0.1 posto spin fishinga, tako da odlično. Idemo dalje, znači sad bi trebalo polako da počinje da radi, ja ciljam tu negdje od 4 sata ujutru, ali možda i sad počne, nikad se ne zna. Tako da to je to. I evo je prva riba, braću moja. Ovo možda bude Grayling, jer generalno, nisam to spomenuo, znači na Spiker 2.018 dolaze više Graylinzi, dok na Spiker 2.015 dolaze više Brown Trout. Dobro, ovo je Brown Trout, ali generalno dolaze više Graylinzi, pošto sam pecao, testirao sam. Ovaj mislim da je flagovan, jeste. Tako da, ako hoćete više Graylinga, ja bih preporučio Spiker 2.018, a možete da koristite i 0.15, mada dosta dolazi Asp. Tako da, Asp je nešto najgadnije ovdje. Evo ga. Evo Grayling, znači to je to. Sad se lepše vidi, pošto je svanulo. Pa ću još jednom vam pokažem kako i šta. Znači, bacam ovdje. Vidite, znači ovaj crni deo. I onda vučemo dole. Evo ga, nešto je uzelo. Ovo možda bude lep Grayling. I jeste, gledaj ga, gledaj glavanje. Ovo je dobar. Kilo i 500, odlično. Idemo dalje, vraćamo je. Znači, Retrieval Speed 50, samo rokamo pravo i evo ga, još jedan. Ovo ja mislim da je još jedan Grayling, ali sad ćemo da vidimo. Možda i pastrmka. Pastrmka je. I to flagovano, znači za chat od 500 plus grama. Tako da, to je to. Kažem, pecao sam sa large 4 udicom, pecao sam i sa medium 8 i nije jedna ni druga nije dobra. Znači medium 6 je najbolja, jer bite rate je odličan, a i veće su ribe, što je odlično. Idemo dalje, znači 53 speed.
Možemo slobodno pomalo da zastanemo ovako. Evo ga. Daj Bož da bude grilling. I jasp. Znao sam. Ja mislim definitivno da ova riba ne treba da postoji ovdje na Belaj. Može prč, ali jasp stvarno nema potrebe da postoji. Kao ni pajk, znači definitivno. Opa! Ovo je nešto fino. Pastrmka. Gledaj što iskuči iz vode, brat. Ovo je lepa pastrmka. Da. Ovo ima preko kilo. Opa, 2 kila. Idemo, maturi. 2 kila pastrmka, lagano. Ovo će da vredi lepe silvere. Op, evo ga, još nešto fino. Daj Bož da bude grilling. Pastrmka, okej, može i pastrmka. Ovo je flagovana 100% i 100% je za chat. To je najbitnije. Čim vidite ovako da je žuta ispod, to je to. Opa, 617 grama, idemo. Op, evo ovo je nešto isto fino. I još jedna pastrmka. Ova bi trebala da bude flagovana. I jeste, dobra. 500 grama ima ako ništa, ako nema više. Opa, 686. Idemo, maturi, lagano. Deremo mi ove pastrmke, braću moja. Kao ništa. Evo ga. Ovo je grilling. Opa, ovo je lep komad. Dobar, 962. Brutalno. Znači, vidite, 11 minuta 8 riba. Nije znači svaki minut riba, ali to nije treba da očekujemo uopšte ovdje. Uzelo ga je. Ali ovo je pastrmka, znači ova ne bi trebalo da bude flagovana. Mislim da je ova, ma možda i jeste. Možda bude imala 400 grama. Ajde vidimo, 400, okej, može. Idemo dalje. Evo ga. Sad je svaki zabačaj, samo što su malo manji. Ovo bi trebalo da bude grilling. Ovaj je flagovan 100%, vidi se. Opa, 550, idemo. Evo je grilling. I to lep, 400-500 grama ima sigurno. Znači, spot, kao što vidite, braću moja, radi perfektno. I dolaze definitivno lepe ribe. Evo ga grilling. 786. Pastrmka i grilling. I poneki jasp. Ali, šta da radimo? Znači, jasp. Čim je tu, moramo da istrpimo, zato što ne možemo na silu da ga izbacimo iz igrice. Evo ga još nešto fino. I da li će ovo biti brown trout? Ajde vidimo. Ne, asp. Upravo pričamo o njemu. I evo ga, stiže. Ovaj bi trebalo da ima kilogram. Ovaj dosadni smarač ima. Okej. Opa, lepa riba. Samo nemoj da budeš asp, molim te. Grilling, odlično. Ovaj ima tu do kilo, ako nema više. Idemo, 815 grama. Brutalno. Znači, pecamo već 18 minuta. Vidjet ćemo još koliko ćemo pecati. Za sad nam definitivno lepo ide. Pa ćemo verovatno do 20 minuta. I onda ćemo da vidimo koliko smo para zaradili. Ok, braću moja, to je to. Znači, za 20 minuta da vidimo šta smo uradili.
Znači, ovdje nemamo ništa u kafeu, tako da računajte to. Znači, 125 silvera za 20 minuta smo uzeli. Ja mislim da za više, odnosno za nekih 40 minuta, možda se uzme da se ovo duplira, znači oko 250 silvera, što je za Belaju brutalno po satu, tako da, eto, to je to. Za nekih, koliko imamo ovdje riba, 17 riba, znači smo mi to uzeli. Tako da, eto, čisto da imate neki uvid u to. To je ekstra po meni, pogotovo za Belaju. I, eto, srećno. Pa se nadam da ćete i vi zaraditi lepe silvere. Uglavnom, ako ste došli do ovog dela videa, obavezno ne zaboravite da lajkujete i subscribeujte se ako ste novi na kanalu. Da dođemo do kraja godine do 10.000 subscribera. Ja mislim da mi to možemo zajedničkim snagama, tako da obavezno lajkujte i naravno šerujte ovaj video da bi i novi ljudi došli na moj kanal. Tako da, to je to. Hvala vam se gledali i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!